Sledeće pitanje, koje se tiče ljudi koji već imaju svinje, a tu je i deda Krstivoje, često ga pominjem, on bi kupio još tri i pridodao, on ima tri krmače, evo ih, ima ih tu na slici. Da li deda Krstivoje ili bilo ko drugi može da poveća svoj fond? Pa ne može, zato što zabranjen je promet svinja uopšte, znači da izlaze sa gazdinstva ili da dolaze na gazdinstvo iz nekih drugih gazdinstava. Tako da on jedino što može da poveća svoj fond je tako što može sam, ako ima krmače, ako ima može izvršiti veštačko osemenjavanje preko klinike i da onda sam proizvede te svinje ako hoće da poveća fond. Ali da ih uveze od negde i dovede od negde, za sada dok je prođe ovih 90 dana o kojima sam opisao, to nije zakonom moguće.